Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Gordana. U prošlom videu govorili smo o bolestima na koje Reiki deluje. Ja sam rekla da su uglavnom bolesti psihosomatskog karaktera, što nam potvrđuje i Svetska zdravstvena organizacija, koja je naložila da je to 95%. Znači, 95% bolesti nastaje od raznih psihosomatskih oboljenja. Danas idemo redom. Prvo ćemo da pričamo o strahovima. Strahovi su jako rasprostranjeni. Javljaju se u kući, u porodici, među prijateljima, na poslu, svuda ih ima. Kako se rešavaju? Bitno je samo prvi korak napraviti. Ja vam savjetujem da prvo prihvatite da imate taj problem. A čim prihvatite problem, lako će mozak da krene da traži rešenje. Ne morate daleko da idete, slobodno se javite da vam Reiki terapija pomogne. Jako ima dobre rezultate i to za par tretmana rešava problem. Druga stvar, kada otkrijete da imate problem, jeste da ga prihvatite. Jako je teško kod male dece, recimo, uticati da prihvate neki problem, jer kod dece se jako javljaju ti strahovi. I oni prosto se povuku u sebe, ne znaju da kažu, ne možeš da ih učiš ovako. Ali Reiki jako dobro deluje da se kod dece reši taj problem. Jednostavno, za 2-3 tretmana ti iracionalni strahovi koje dece imaju prestaju. Kod odraslih osoba bitno je da se prihvati to. Znači, sad se desio taj problem, imam taj problem. Nećemo čekati 2 nedelje, 5 nedelja, mesec, 3, 5, 10 godina, pa onda tražiti rešenje. Jer već dotle će bolest da napadne i na fizičkom nivou. Nego treba delovati odmah. Treća stvar jeste kada shvatite i prihvatite jednu bolest, samo ovako otpustite. Otpustite, nema više. Moj savjet i moj moto je za sve u životu što vam se desi. Shvati, prihvati i otpusti. Zapamtite to. Nekom ostane to negdje u nekoj fiokici u mozgu, dobro će vam doći, prisjetit ćete se u nekoj stresnoj situaciji, u nekoj kritičnoj situaciji, kad neki problem iskrsne, iznenada, bilo šta da je u pitanju, nek to bude ovdje, izvucite iz fiokice i znaćete o čemu smo pričali. Biće vam lakše da sve savladate. Za sve ove koji ste ispratili video do kraja, veliko hvala. Drago mi je da vam se sviđaju moji videi, to vidim po svim komentarima, tako da i dalje ostavite slobodno komentare. Pratite na Instagramu, počelo je nešto jako lepo, 365 dana do novog života. Zapratite moj kanal, ostavite komentar, a do sljedećeg vikenda, pozdrav!